Poštovana predsednice, poštovani narodni poslanici, građani Srbije, po treći put se obraćam sa istim predlogom vama u Narodnoj skupštini, ali ovoga puta ću prvo da se obratim građanima Srbije. Zamolio sam našeg znamenitog književnika Ljubivoja Ršumovića, koji je napisao mnoge znamenite pesme, da napiše jednu pesmu u kontekstu ove deklaracije. Evo te njegove pesme. Pesma nosi naslov Zar ćemo dozvoliti? Zar ćemo dozvoliti da zlotvori likuju kad nas genetski modifikuju? Evo šta bude s naukom o genima kad padne u ruke svetskim kretenima. Onima što račun ne polažu nikom kad obraz ukrste s novčanikom. Onim što se bave genetskom manijom da Srbe ukrste s boranijom. Onima koji pucaju od ponosa kad stvore pasulj s ukusom lososa. Oni su spremni metodom istom da ukrste Judu s Isusom Hristom. Misle da smeju, što ni Bog ne ume da ukrsti anđele i monstrume. Bog ih prezire, a ko Boga pita, pitaju se bogovi novca i profita. GMO je strana reca, plaćenica. Ja sam je proučio profesorski pomno i zaključio, to je skraćenica od modifikovane srpske reči govno. Maja 2017. Ljubivoje Ršumović. Ljubivoje Ršumović je profesor književnosti, srpskog jezika i književnosti, i zbog toga ova njegova strofa ne asocira na mene, nego na njega i njegove stavove. Želim da obavestim i da vas zamolim, sve poslanike, među nas 250, samo 14 poslanika nije sa teritorije 136 opština i gradova čiji su odbornici jednoglasno usvojili tekst deklaracije o GMO. Imamo li moralno pravo da se oglušimo o plebiscitarno izjašnjavanje odbornika u lokalnim samoupravima koje čine preko 4/5 lokalnih samouprava u Republici Srbiji? Takođe, vrlo indikativno da se predsednica Vlade Republike Srbije, koja je napisala negativno mišljenje o mom predlogu deklaracije, u potpunosti slaže sa odredbama aktuelnog zakona o GMO, ali jedino nije komentarisala pravo građana da se na referendumu izjasne čime će da hrane sebe i svoju decu. Ja pozivam građane Srbije da prikupimo potpise za referendum i da ukoliko ovde ne bude razumnog pristupa... Hvala, hvala lepo, stavljam na glasanje.